Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci. Hvala vam što ste večeras sa nama. Da li ste razmišljali o tome kako TV lica doživljavaju sebe kad ostanu potpuno sami sa sobom? Večeras ćemo imati priliku da upoznamo najeminentnije ili jedno od najeminentnijih TV lica. Ognjen Amidžić je sa nama. Hvala vam što ćete propratiti njegovu ličnu priču. Dobroveče, Ognjene. Dobroveče, hvala. Najavi, jako lepo je. Pa dobro. Hajdete da krenemo od toga kako se osjećate kad niste vi u mojoj poziciji u kojoj sam ja večeras. Pa iskreno uvek čudno, zato što sam ja navikao da budem s te strane i od prilike kad god je neki razgovor, a da su uključene kamere, ja nesvesno imam potrebu da ja vodim tu priču. Da li to znači da ćemo večeras malo rivalizirati i da li ste skloni rivalizaciji? Pa ja ne znam. Videćemo. Da, nisam siguran, ja mislim da nisam, ali i naučio sam se vremenom da kada sam gost, da pokušam da budem gost, koliko god je to moguće, ali kažem, po prirodi posla vučete kad se uključuje kamere da kao nešto bi ja sad trebalo da radim. Dobro, mi psihijatri volimo da krenemo od perioda pre nego što se naš sagovornik rodio. Dakle, da li ste bili željeno dete svojih roditelja i ako smem da kažem šta ja o vama znam, to je da ste i sa tatine i sa mamine strane bili jedino i jako voljeno i željeno dete. Da li je to istina? Da, ja imam i sestru mlađu. Znam. Imam, da, malo mlađu od mene, ali mislim da ste u pravu, jer ja mislim da sam bio željeno dete. Definitivno zato što njihova ljubav je bila ona starinska, ona školska, bili su jedno drugo prvi, tako reći, i to je ona priča koja je vezana, ja mislim, za jugoslovensko vreme, neki jugoslovenski model, ono, ljubav iz srednje škole, završili su fakultete, zaposlili se, normalno dođe dete i ta priča. I mislim da jesam bio željeno dete, plus sam bio prvo dete u toj nekoj široj familiji, plus s tatine strane, jedan deo familije vodi po rekoj Crne Gore iz Pljevalja, pa ima u stvari... Muško? Da, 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 ne, tatina mama. I onda sam ja još bio prvo ono muško dete u porodicu i to je bio haos. Meni su to pričali da ono, kad se ja kupam, onda svi sedmo okolo mene stave na sred sobi i onda me gledaju. Znači vaš narcizam je negovan od najranijeg detinjstva. To su mi pričali posle, tako da to je ta crnogorska, što se kaže, neka linija. A kažete mi, je li bilo sramota tepati muškom detetu ili jeste bili maženi? To da ste bili željeni, to je evidentno jasno. Da li su vam tepali i kako danas doživljavate nežnost koja vam se pruža? Zanimljivo pitanje. Pa ja nisam voleo kad mi tepaju, ja lično, to me malo nerviralo. Mama, baka, oni su me naravno tepali, s muške strane, naravno, toga nije bilo. Nije sad, ja mislim, toga bilo previše. Nije bilo previše toga, ali kad god mi da neki deminutiv, ja se onako kao... Malo raznežite. Kao, da, aj, malo mi neprijedno, kao, ne mora sad, da, što sad to? Ali su to zanimljive neke priče vezano za to, pošto ja rekao, mislim, to su ipak neki stereotipi, ta kao crnogorska neka linija, baka moja, prabaka. I sad... Pošto imam mlađu sestru i sad donosi baba, na primjer, doručak ili ručak pre školu i sad stavlja nam tanjire. I sad kaže moja sestra, a što si njemu sipala više? Kaže, baba, nisam sipala više. Kaže, ajde zamenu tanjirke, ne može. Da. Mislim, i tako neke sitnice, na stranu što ja muško treba više da jedem, verovatno, od devojčice, ali uvijek bilo tog kao malo favorizovanja prvog. Ali ste zato vi bili jako nežni prema vašoj sestri, čini mi se, i taj kontakt neke prisnosti i do dana danas je, jel? A jeste, jeste, okej. Ja iskreno, ja ne umem baš da iskazujem emocije na pravi način, čini mi se, da do kraja to nekako pokažem. Grešite.
Jel? Ja sam bila kod vas u emisiji, ja sam toliko od vas emocija doživjela da vi niste ni svesni. Jel? Vi ste čovek koji prosto deli emocije, poklanja ih, ne verbalizujete, ali za mene je neuporedivo bitniji pogled, pažnja koju nekom pružate, terminologija koju birate, reči koje birate za nekog, tako da ne bih se baš sa vama složila. Vi znate bolje, onda ja se slažem s vama. Ja kažem da ja ovako možda ne umem da mislim, verovato da ovako, čak i možda više prema prijateljima nego prema najbližim članima. Aha, mislite na članove porodice? Da, tu sam malo, mislim, neosporno da imam emocije, ali možda ne znam da tu ih prikažem na način možda pravi i kako osjećam. Ali dobro, sa sestrom sam stvarno u super odnosima i sve ove godine funkcionišemo. Jedino gde smo se nekad, gde smo imali problem, to kad sam, ja sam stariji od nje neke 3 godine, i onda ona uvek htela se druži sa mnom i s mojim društvom, eto nerviralo, šta će ti sad mlađa s nama, tu smo imali jedino, da kažeš, neke. Neslaganja mala. Da. Slatka neslaganja, da. A recite mi, vaš doživljaj tate, mame iz detinjstva, kakav je bio? Šta biste rekli, kako biste onako najjednostavnije odslikali baš eto emociju koju ste nosili za sestru, to je jasno. Dakle, ona je bila mala, ali uvijek mlađa i uvijek bitna, jel? Da. A šta je sa tatom i mamom? Pa sad, ja sad tu, mislim, nikad niko nije opitao, pa sad... Zatečeni malo. Da. Ne, nego da probam i da definišem. Ja sam, i to i pričao i ranije, ja sam stvarno jako srećno detinjstvo. To moram da priznam, da mi je bilo jako lepo i da negde sreću koju sam poneo suštinski, mislim da sam poneo iz tog perioda života. Mene ljudi kad pitaju kao u Šapcu, osnovna škola, jer kažu, meni je to bio najlepši period života. Jer ne znam, toliko je nekako bilo, mislim, i taj period tih 80-ih i neka energija i neka perspektiva i sve zajedno, svi članovi porodice bili zdravi, mislim, ono, dobro su funkcionisali, nismo imali neke raskole. Tako da kažem, tu sam povukao tu neku suštinsku sreću za koju pre svega mislim su zadužni moji roditelji. Više sam ja bio uvijek vezan za majku, iskreno, jer mama je ta koja je preuzela brigu o porodici. Nekako mama mi je bila, nje sam se malo više i plašio i nekako je autoritet i kazna i... I nagrada i kazna u njej. Tako je, ali otprilike ona je vodila tu priču. Tata je radio posao koji je radio, onda je on manje provodio vremena s nama i sa mnom. Tata je takođe bio čovek televizije, novinar. I to baš u periodu kada je sve bilo, što ja kažem, manualno se radilo, ručno, mislim, ono, odlasci na terene, montaž, mnogo je to bio duži proces nego danas ova digitalizacija, znači, a on je još stvarno pokrivao mnogo tih sfera, od informativnog programa, sportskog, što je bila stara Jugoslavija za ondašnje TV kanale, tako da je dosta bio odsutan. I onda držao je on autoritet uvek. Nisam ja imao ono sad kao lagano, znači imao je autoritet, ali sam ga više doživljavao kao druga, na primer. A mama je bila taj porodični autoritet. Da, da. Mama kažnjava, nagrađuje i mama je tu. Tako je, tako je. Evo, otprilike je to neka postavka, ali stvarno sam gajao ogromnu ljubav i prema jednom i prema drugom. A da li ste taj model i porodične ljubavi i sreće, jer to se reperkutovalo i na vaš uspeh, bili ste Vukovac u osnovnoj, u srednjoj školi, da li je taj model emocija iz porodice živeo u vama i koliko je toga ostalo danas u vama? Pa jeste, ja mislim da sve vreme jeste, iskreno, i ja mislim da čovek nesvesno to prenosi posle, to vi vjerojatno znate, bo ja isto sam evo gledao i sebe kroz život, verovatno mi je taj model negde ostao da je to nešto što i mene vodi u toj priči i kaže mi davalo mi je te i sreće i energije. E sad, što ja stvarno mislim da su se vremena dosta promenila i da ti neki modeli na koje smo mi možda navikli, u kojima sam ja odrastao, su danas, čini mi se, jako teško održivi zbog, mislim, možda su to uvijek izgovori, ne znam, ja, ali... Mislite da je dinamika, da su zbivanja danas takva, da su nas otrgla iz tih malo sporijih 80-ih, gde smo mogli negovati te emocije, na primjer. Ja mislim, da. Ja, evo, na primjer, vi to znate bolje, naravno, ali evo, koliko se ja sećam, evo, 80-ih, 70-ih, ali ajde, ja se sećam 80-ih, većina ljudi je radilo tipa od 6, 7 do 2, 3. Tako je.
vratiš se kući, to je ručak, porodično kupljenje, imaš fiksni telefon, imaš televizor s dva kanala i šta ti možeš da radiš? Znači, ili da... I uglavnom su bila neka druženja organizovana jako dobro. Ti nisi mog, mislim, ti da bi se video s nekim, moraš se čuješ, dogovoriš mesto viđanja. Mi mladi smo ono bili na polju jer lopta da mi je bila ili uopšte igrati se na polju jer to, dobro, to je... Dobro, vi ste bili jedan sportski tip. Jeste, ja se bavio sportom i sve to, ali gledam i sva su deca bila na polju. Nekad je bila kazna uterati u kuću, danas je kazna isterati iz kuće. Mislim, promenilo se skroz. A pogledajte danas, mislim, ti da bi se, evo kažem, video s nekim, moraš se čuješ telefonom, ti na fiksni, pa da dogovoriš tačno vreme i mesto gde ćeš se videti i otprilike svi znaju gde si ti i šta si, a pogledajte ovo. Kažite mi, vaša prva ljubav, pretpostavljam da je ljubav bila i gitara i bubnjev, jel? Jeste. Ovaj, i košarka i rukomet ili ja? Jeste, jeste, to... rukomet je bio ono, pošto ono... Rukomet možda broj jedan, jel? Jeste, pa da, šabac, to ono, metaloplastika, svi koji, mi smo tamo svi igrali, to je bilo, ko igra fudbal Mačva, rukomet metaloplastika i bila je košarka Iva, a ovaj, i Zorka Farma, ali mi smo bili rukometna ono, generacija i bavili smo se. Ja sam igrao rukomet bukvalno od 7. godine, ali smo igrali basket. Mi smo, zato kažem, mi smo non stop bili napolju i non stop smo loptom nešto radili. Da. Nogama, da. Rukama, trčali, igrali se. I čega god da se setite, prožeto je prijatnim osjećanjima. Jeste, jeste. Dobro, i kažite mi, je li bila neka i devojčica tu, pored sporta, pored... Jeste. Je li bilo nešto čega se sećate i što biste možda podelili večeras sa svima nama? Ja mogu da podelim šta god, mislim, nije... mislim, od tih neki prva moja ljubav, to je, je mnogo smešna priča. Nekada sam ja kao osetio simpatiju je bilo u vrtiću u predškolskom. Mm. Da se ja sećam, sada mogu. Kristina, mislim da ime. I sad to su bile 80. i štafeta. I ono, doba Titova. I sad došla je štafeta neka, no, kopija replika u naš vrtić. I sad, kao, bila je čast da svako iz nekog odeljenja u vrtiću ide i čuva kao tu štafetu. I tu je to jako neka prostorija štafeta i sad dve zastave. Pošto mi je staro mali, imamo 6 godina, nas držali možda po 10 minuta plafon da držimo to. I sad Kristinu i mene izaberu da mi čuvamo štafetu. I odemo nas dvoje i naravno meni ceo život tako neki budalašti zaborave da nas zamene. 10 minut mi već stojimo onako, mi smo mali, već mi nije dopadno. Znači, i vi radite minut. Novu emociju, ne samo čuvanje štafete. Ne, ali ja moram čuvati štafetu, to mi je zadatak, jer moji baba deda su se dobro. Upoznali u ratu, ono, bio ranjen, ona medicinska sestra, sad čuje Bože, znači, ono, štafeta, ja, znači, branim telom štafetu. I kaže, već Kristijano, ja mislim, 20 minut, niko ne dolazi po nas, kaže, ona meni se piške, moram, nemo WC, a ja isto gotov, kraj. Ja kažem, vidi, ti idi, ja čuvam štafetu. Ona ode, ja ostao s njenom zastav, ja se upišao. Nisam više mogu izdržim, ali nisam napustio štafetu, držao sam i njenu zastavu. I na svu muku moju, znači, nju sam zaštitio. Dođe vaspitačica, vidi mene, pa ti se upišao. Pa me kazni ona, pozorni roditelj. Ja nagrabusim pul, što sam... I vi koji ste zaštitili Kristinu, i štafetu, i sve, i šta ću, nisam mogu izdržim, i to je... Da. Svi su mi izgrdili tad. Nisam znao. Niko nije imao razumevanja za vas. Niko nije razumevanja za to moj potez, ali dobro, nema veze. To je bila prva simpatija, koliko se ja sećam. I posle sam osnovu u školi imao, ali iskreno vam kažem, lupam sad, imali smo neku devojčicu u odeljenju koja se svima sviđala. Meni se, primjer, nije sviđala. I ja posle sam izmišljao malo, kao da mi se neko sviđa, jer mi se iskreno niko baš nešto specijalno nije svidio. Da biste pripadali grupi, pa kao, da se ne razlikujete, da. Tek kasnije u nekom možda 6., 7. razredu je ono... Neka lična. Ne, tad sam kao prvo devojku, jer kao tad je trebalo se poljubiti tad. Pa kao, od prilike u 6. razredu sam imao prvu devojku, to je show program. Ali dobro, mi smo bili tako ludačko neko društvo, smo uvek bili, ja sam uvek imao tako te drugare koji i dan danas smo svi u kontaktu do osnovne škole. Tad je bio fazon sad kao prvi poljubac i sad neko priča, neko se poljubio, neko nije. To je sad događaj ko sletanje na mesec. I sad, ja sam sad kao našao neku devojku i sad ja idem s njom u grad kao nešto se šetaš, pričaš i onda treba negde da staneš da se kao poljubite. A ja znam da mene prate ovi moji sve vreme. Da. I sad, na primjer, ti staneš, ne znam gde, a ja čujem tu iza žive ograde onaj žamor neki sad, katastrofa. Ja znam da će da me zezaju, ne smijem da lupim neku glupost, da je Bože da se desi neki gaf. Tako da, ceo taj period je vezan sve to za
neka zezanja interna, neke šale, neke pakosti, neke... Eto, ali dobro, sve ali je bilo... To vaše neko kolektivno biće, pripadanje grupi, drugarima, da. Šabačkoj, da kažem, mladeži. Jest. To vam je sve prijelo kao i život u porodici. Jest. I onda napustite Šabac i sa 18 godina prelazite za Beograd na studije. I ajmo malo, samo taj period, neću vas baš mnogo mučiti, ali... Bitan je i on. Pa jeste. Taj period je meni bio onako manje prijatan, iskreno, zato što... Susret s Beogradom, kako ste doživjeli? Šabac je topao. Jeste, jeste. Znate se svi. Jeste. Napustili ste prosto jednu širu porodicu, kad kažem Šabac, mislim na širu porodicu i dolazite ipak u Velegrad, jel? Jeste, jeste. I ono što ja govorio, ja zaista mislim da je odrastanje u manjim sredinama bolje, zdravije i toplije nego... Jer upravo ste to rekli, mi smo svi negde se družili, da je mala digresija, jer ja to uvijek dajem kao primjer. Ja sam u Šabcu do osnovne škole imao 5 minuta peške do srednje 8 minuta. Znači, možeš da ješ svuda sam, svi te znaju okolo, da se igraš ispred, znači, potpuno jedna bezbednost i nisi imao potrošnju vremena. Jedna sloboda, u stvari, relaksiranost. Absoluta sloboda, jedno što ja kažem, upijanje one mudrosti, neke one koje ide s kolena na koleno, generacije gradskih priča, nekih vrednosti koje... Sjeti, ja evo gledam ovde, ti da bi dete odvezao do škole, to tačke A do tačke B, ti izgubiš 45 minuta samo u jednom smeru. Tenzije, nervoze, bezbednosti i tako dalje. E sad, već 90. nisu bile kao što je ovo sad vreme, ali meni je već dosta teži period bio. Taj od 92. treće tate je poginuo 91. godine. Srednja škola, ali tad je bio ono već sankcije, ono loše vreme. Nekako meni se čitava ta ideja i neka pozitiva koju sam ja osjećao do svega toga nekako izgubila. I ja sam ono, moj kontakt s Beogradom je bio ok, jer sam ja i ranije imao i drugara tamo i dolazili preko sporta. Ali opet preći da živiš nije baš isto. I ja sam tada upisao iskreno istoriju na filozofskom fakultetu jer je moj tata završio istoriju. I meni su ostale sve... Je li to bila želja da se malo identifikujete sa tatom ili... Da vam kažem iskreno, ne, mene su terali, ja sam stvarno bio jako dobar u škole, mene su čak terali profesori da upiše dva fakulteta, da idem i na pravo ili ne znam, a ja, e, to je problem. Ja to mislim da je negde problem generalno kod nas malo i tog školstva i čitave te priče. Ja nisam tačno znao šta bih. Još uvek to nije sazrelo u vama, želim da budem, jel? Tako, da. Ja sam kao mislio, jedan delom sam mislio da ću ostati u sportu, drugi deo, znao sam ja da ću možda nešto u medijima raditi. Istoriju sam voleo, ali ja sam od istorije voleo onaj stari, stara Grčka, Rim. Meni je to, do srednjeg veka je mene zanimala istorija, posle toga me ništa nije zanimljivo. Mislim, nije mi bilo toliko zanimljivo. I ja kao, evo, bukvalno sam, eto, volim to, ostale su knjige, ali nisam, ja verovao da ću biti profesor. Mislim, završavati istoriju je, to je jedan od najtežih fakulteta, ja to tvrdim. Mislim, uz još neke za koje smatram da je... To je filozofski fakultet, je jedan ozbiljan fakultet. Ozbiljan fakultet i istorija. Mislim, zaista svi smerovi na filozofskom su ozbiljni, ali istorija, evo, na primjer, ja, to ljudi meni ne veruju, ja kad sam polagao stari vek, koji je bio ispit gde se otprilike lomiš, ali ostaješ ili ne ostaješ, sad je taj, hvala Bogu, ispit čujem podeljen na tri ispita, ja sam imao 12.000 strana da sprem. To je od postanka civilizacije 4000 godina pre nove ere do pada zapada Grimskog carstva, ti izlaziš, to je 4500 godina istorije, odgovaraš o tri pitanja i treba spremiš literature. To samo bubaš, malo da poludiš od svega toga. Ali dobije se to neko široko obrazovanje koje ja smatram da je dobro za dalje. Ali u tom trenutku ja sam upisao istoriju, eto, jesam imao knjige, voleo sam nešto istorije i kao to je to. Ali nije to bio moj... Istinski izbor, ona intimni, izreli izbor. Da, i uopšte ekipa na fakultetu mi je bila onako... Da, razumem. Razumem. A sad malo samo da se vratimo koju godinu pre vašeg odlaska u Beograd. Znam koliko je bolno sećanje na smrt vašeg oca i pretpostavljam da je to jedna od najvećih trauma u vašem životu. Sigurno. Koliko možemo o tome i koliko možete vi večeras o tome? Pa ja mogu da pričam o tome koliko god vi hoćete. Ja sam to i pričao, to su bile te početak 91. Tata je bio drugar, autoritet, on je držao porodicu, on je predstavljao vašu porodicu u nekom spoljnjem svetu. Onog momenta, kako vi gledate uopšte na njegov profesionalni aktivizam na ratištu, jer to je taj period, je li tako? I evo, ispričajte malo o tome. A to je problem taj već koji je krenuo se dešava, jer, kažem, to 90-ih tehnologije ostalo je zahtevalo mnogo veće angažovanje. Dešava se onaj haos u Jugoslaviji koji je sve zatekao. Ja mislim da je to zatekao sve i niko nije znao o čemu se radi.
pošto radio u informativnom programu, kaže, mimo ostalih stvari, mimo zadataka koje je imao profesionalno da ide da snimi, da šta se dešava, prilozi sa pozicija, ja kažem, tih godina, tih meseci kod nas u stanu je bilo kao štab. Pošto je bilo vojne vežbe, nemaš mobilne telefone, nisu znale porodice gde su njihovi članovi, gde su im očevi, gde su im braća, muževi. I onda je on koristio da kada ode da snimi, da svakog od njih snimi kamerom, da pokaže porodici, da razmeni pismo, da održava neke kontakte. Tako da ne mogu objasniti šta je bilo kod nas. To je bio haos, haos potpuni. Ali on je stvarno baš bio fanatik za posao i to je voleo i radio i onda je, mislim, i to si dan danas ne zna, to su te, ima hiljadu priča, to je bilo 91. Kako se to desilo, čija je to krivica, na kom putu, mislim, očigledno je on krenuo verujući da je to bezbedna ta ruta, ali da je njemu neko rekao, vidi, verovatno je bezbedna, on bi tuda išao jer je verovatno žurio nešto da radi sa čitavom ekipom, mislim, njih četvorice su bili. I onda je tu bila zaseda gde su oni svi poubijani, ukradena je njihova oprema i tako dalje, tako dalje. Mislim, pa je to posle korišćeno u kontrapropagandu od hrvatske strane. Tako da, eto, mislim, ja... A gde vas zatiče ta vest? Pa to je, to je u stvari isto vrlo čudno. Meni su prvom saopštili. Zato što sam ja... Da, da, zato što sam ja... Tad sam imao 16 godina i ja sam ostao, noć je bila, mama i sestra su spavale, a ja sam ostao da spremam nešto za školu. Bukvalno tipa lupiću, sad hemiju sam nešto spremao. I ja čujem nešto oko vrata, šuškanje tipa oko jedan, noći, jedan, pola, dva. I neko kuca nešto, ja otvoram dva policajca. I onako zbunjeni, vjerojatno si oni dobili taj neki... Zadatak, onako kao moram da vam kažem nešto. Kao desilo se nešto strašno, kao tragedija. Evo da kažem vam, probudite ono, i meni su saopštili. I onda sam ja isto onako šta... Mislim, kako možeš da reaguješ, onako si zatečen. Probudio sam mamu, pa sestru, ili ne mogu se sestim da li mamu, pa posle sestru. Ali ja sam, da li je to čudo, ne znam, oni kako su meni to saopštili, ja sam tog trenutka tu informaciju primio, ispakovao i to je to. I prosto ste se izolovali. Tako je, da. Ili proradilo kasnije? Ne znam. Mislim, možda nekim trenucima jeste, imao sam ja neke, ali ja mislim da sam na tu temu zaplakao jednom ili dva puta. A u kontaktu sa vašim sinom, da li nekad prepoznajete nedostatak sopstvenog oca? Jer to su godine kad model za identifikaciju najvećem broju mladih ljudi ipak jeste otac. Ja čak mislim da je izbor te istorije može biti bio, eto, kad već ne znam šta ću, ono što bi moj tata. Da, verovatno ste u pravu, to moguće. Ja ne znam, ali vi to znate. Da, nije bilo svesno, da, da, to nije osvešćeno. Da, verovatno nesvesno. Ja sam to imao, znači, tih nekih 16 godina. I ja se zato, ja nesvesno trudim da ja sa sinom, kad god mogu, provodim to vreme i ja sam više nego drugar s njim. Ja, valjda, od te moje sile, ne znam kako to sad objasnim, ono, i ja, pošto i moj posao je sad nenormalan potpuno sa vremenima, obavezama, ali zato svaki trenutak se ja baš trudim, verovatno i nesvesno, da nadoknadim koliko god mogu da, eto, provedem s njim na taj neki način, da mu nešto ne nedostaje, eto. Mislim, to je neka moja, ovaj... Dobro, a vaša mama, povodom tog tragičnog događaja gubitka vašeg oca, je malte ne vas zavetovala da ne idete putem rada u informativi i tako dalje. Kako na to gledate? Na tu njenu, taj njen prekor, molbu, sugestiju? Pa ja nju mogu da razumem, zato što, eto, ja kažem, ja sam tu informaciju primio, spakovao, tad živim i to je negde moj model bio... Kad god neko blizak, nešto da mi se blisko dogodi, ja to samo primim kao informaciju, spakujem je i ne postoji. Tako reći, i teram sebe da živim kao, aha, okej, dobro, sad moram bez toga. Mislim, ja ne znam kako se to zove. Vi to vjerojatno znate bolje. To se zove izolacija. Ja, onda je to izolacija, definitivno. Kod mene je vezano za sve te stvari. Ja mamu razumem jer... Ali neki događaji reaktiviraju ta sećanja i na nesvesnom planu neke druge boli nas bole mnogo više nego što bi realno bolele da nema tih spakovanih. To ste sigurno pravo, jer ja isto osjetim da nekad na potpuno neke druge stvari reagujem
sad više emocija, sad više tuge. Tako je. Nešto možda što uopšte ne treba... Nešto što ne bi trebalo baš da izazove, da. Reaktivira zapravo traumu prošlosti. E pa eto, to je to. I dalje vi sad sebe malo doživljavate kao zamenu za pater familijasa ili i dalje ste sin svoje mame, brat svoje sestre? I dalje sam sin svoje mame. Da. Od prilike to je... Znači mama i dalje dominantna. Jest. Zato što ona je stvarno preuzela u tom trenutku ulogu i stvarno se trudila da... I vi ste još bili ipak maloletnik. Da, to je 16 godina. Još kažem, ono vreme koje je bilo stvarno jako teško. Za nas što smo kroz te lepe 80. prošli, uše 90. kada je sačekalo... Da, 90. su zaista bile teške. Teške. I sad, vi prosto nećete istoriju, nije vas zanimalo, idete nekim profesionalnim putem, ali život nije samo profesionalnost, koja očigledno je vama vrlo u duši i tu ste se, kao što ste bili Vukovac u osnovnoj i srednjoj školi i u profesiji dokazali, ja verujem da je taj vaš profesionalni narcizam zadovoljen ili možda nije, to me interesuje. Ja mislim da jeste, ali ja nikad, prima jedna čudna stvar vezana za posao, ja nikad nisam radio ovaj posao da bih ja bio popularan. Ba, verujem, pa nema. Onaj ko radi da bi bio popularan, nikad nije popularan. Ja sam, pa ne, to je to ste pravo. Jer to ljudi kad su pitali, ne, zato što ja sam, sad tu su dve stvari, kad ste napomenuli, mama kaže informativu, ne. Ja nikad se ne bi bavio informativom, mi je ovako, zato što mi je preko glave bilo informative od tate. Zato što smo mi 80-ih, mi smo imali prvi VHS, ono, koji je napravljen. Niko, ne mogu sad to ljudi da povežu kako je bilo teško raditi na televiziji nekad. Znači, ja sam slušao u stanu kad on pravi prilog. Ako njemu je javljeno da prilog na JRT ide Jugoslovenskoj televiziji mora traje minut i deset, to mora bude minut i deset. I to mora bude savršena dikcija, to mora da bude besprekorno. Ja to slušam 100 puta kad on priča, odgledamo prilog na TV-u, on snimi, dođe kući, pusti, ja još jednom vidim. I tako, ceo život. Ja sam znao, meni nisu verovali u školi, ja napišem reportažu u 5. razredu, ostavim, meni vrate kući, zovu roditelje da su pisali. Ja sam po sluhu, mogu da ih napišem vest, reportažu, nikad se nisam bavio tim. Samo zato što sam ga slušao, non stop. I zato bi oni vest, nikad mogu mi napišem vest kad god, bilo šta, to je informativno. Ali ja sam... Ali znate, u vašem profesionalnom uspehu očigledno živi tatin perfekcionizam. I to što tu stoji dalje mirno na izgled, i tekako nije mirno, i tekako živi. Pa eto, mislim, vi to bolje vidite. Ali onda kaže, on mi je, na primjer, isto s druge strane, on je jako volao muziku i onda sam ja učen to Beatles i Rolling Stones i rock and roll priča. E, pojavljuje se MTV, koji je mene mnogo više zaintrigirao nego cela informativa. Ja sam tad znao da i tad mene dodatno počela muzika da zanima i više me, a pošto mi je režija u suštini možda bila i veća ljubava toga, nisam bio svestan, na primjer, od istorije, meni je uvijek bio... Bila je ideja da radim nešto malo drugačije. Znači da nešto režiramo, da radimo neke programe. Eto, kad se pojavio pričamo o početcima MTV-a 1991. Oni tad, zamislite sad ona sterilna jugoslovenska televizija i sve i sad ti MTV koji je išao tipa jednom nedeljno 2 sata noću, pa ti možeš da programiraš VHS-om 3 ujutru da snimiš. Ja sam volio Ray Cooksa koji vodi emisiju i 15 ljudi leži u vrećama za spavanje ispred njega, on njima nešto priča. Kao šta je ovo? Mislim, to je bilo nenormalno, to su bilo ono kamera iz ruke koja ti uđe u oko, pomera se, rezovi, montaže. To je bila potpuna revolucija. E onda je mene to iskreno povuklo da bi ja tako nešto radio. U smislu, svaki program televizijski može da izgleda drugačije. Malo avangardnije, malo ne moramo kreativnije, da sedimo, malo drugačije. Možemo sedimo, pričamo na 2 stolice, a što ja sad ne bi visili sa 2 sajle, a iznad nas su 2 krokodila. Lupa, mislim, a isto tako pričamo. Je. A dobit ćemo neku drugu priču pod tenzijom. I tako da, to su bili neki moji... Lepo. Da, na dobar model, sopstvenu kreativnost i neka htenja da to bude i drugačije. I to ste mesečno spajali. I onda sam, kad kažete to profesionalnom narcizmu, ja sam samo posle osetio neko zadovoljstvo kad sam uspeo da realizujem to što sam hteo. E, to je meni bilo u stvari najveća satisfakcija. A posle dolazi u posle ovaj drugi stadijum koji meni gori održati sve to. E, to je mnogo... To je mnogo gore, jer, moram reći još isto bitnu stvar, s pojavom peoplemetra i merenja gledanosti je, po mom mišljenju, kreativnost televizije... Opala malo. Dosta, ne malo, nego više niko ne daje... A što ja mislim da su uvek najbolji modeli, upravo to, kad nešto ne radiš namenski, tad je najbolje i tako će se otvoriti prostor. Ali u ovoj trci medijskoj,
sa gomilom kablovskih kanala, sa društvenim mrežama koje su unakazile, koje su danas vrše ubedljivo najveći utice. Da. Oni pričaju neke priče koje kao televizija, ma televizija ne utiče, ljudi više, ovo sprava, telefon pokazuje, jer mi stoji tu, je najveća, po mom mišljenju, i sreće i nesreće ovog doba, i najveća zavisnost, u kojoj, jer je sve u ovom telefonu, yes. I telefoni upravljaju nama. Šta gledaš, sve ti je na klik, ti biraš šta čitaš, ti biraš šta gledaš. Pi na Instagramu, ako ne izgledamo ovako i nemamo ovu stvar, to da ne pripada. I malo te ograničava u tome da budeš zaista kreativan i da malo nešto poradiš da dođeš do nečega. Ali dobro, u vašim ličnim izborima, u vašem ličnom životu, kao što ste više nego uspešni profesionalno, bilo je i lepih uspeha. Joca Marić je govorio o tome da osobe koje imaju dva braka su najzrelije. Doduše, kasnije kad je on ušao u treći, govorio da je to tri braka, pa ga ja više nisam slušala, jer i sama imam dva braka. Jel? Da pređemo malo na onaj segment vaše ličnosti koji je takođe, naravno, bitan. Pomenuli smo sina, vi ste imali dva braka, je li tako? Tako je. Prvi je trajao nešto 4 godine, nemate decu iz tog braka. I rado ga se sećate. Odnosno, onako, sećate ga se. Da, ja stvarno svaki period svog života... Volite da se setite, nije vam bolno? Nije bolno, jer zaista u svemu što mi se dešava u životu nije bilo nekih bolnih događaja, nekih, da kažem, sećanja nemilih ili nekih nemilih scen, nečega... Traumatičnih nekih... Ne, zaista. Sve se događalo civilizacijski u skladu s onim što se zove ljudskim, jel? Jeste. Ali vaš drugi brak je zaintrigirao javnost i zaista, ja sam za Beleg čula preko vaše veritbe u drugom braku. Toliko mi je bilo nekako romantično to što ste otišli u Tursku, naravno što je supruga bila takođe poznata kao i vi, i što je sve negde krenulo u ideji spontano nakon toga što je ona bila gost kod vas u emisiji, a onda se razvila jedna velika ljubav, rasplamsala. Jel možemo malo o tome? Da vam kažem, ja mogu da pričam o sebi apsolutno o toj priči. Jeste bili mnogo zaljubljeni? Pa jesam, iskreno jesam. Jesam. I mnogo voljeni? Jesam, to je, da. Što je lepo to kad date i primite? Pa jeste, ja svaku stvar u životu koju sam radio, kada je vezano za emocije, za tu priču, uvijek je bilo od srca. Ja nikad nisam, kako da kažem, išao ni u kakvu priču iz neke koristi, da kažem, na bilo koji način. Uvijek je bilo stvarno iskreno... Spontanitet neki, jel? Apsolutno, znači, bez ono kao iz nekog rada. Jednostavno se uvijek dešavalo, uvijek je bilo, čini mi se, najčistiji što se tiče i emocije i svega, i tako sam i funkcionio. Tako sam i vaspitan, mislim, to vučemo ono iz kuće, da je svaka ljubav treba da bude ljubav zarad ljubavi, ljubav koja onako se desi. Koja se desi. O braku ima svoj, uvek sam malo pričao, o sebi uvek mogu da pričam i kroz to, a o tim i od... Uvijek smo se dogovarali da se o tim stvarima ne priča kada se... Iz prostog razloga što u medijima kad god bi neko nešto rekao, bilo šta da kažeš neku rečenicu ove ili one vrste, može da se izvuče neki naslov, može da se nastavi neka priča sutrada, ne vi i mi, vi i ja ovde, nego sutra i onda se to neko kači i onda tu bude problem jer, evo, sin moj, on već jako barata internetom, on će to da izgoogla, može da pročita nešto što mu možda neće prijati i tako dalje. I onda sam ja vezan za te stvari u dogovoru i sa bivšom suprugom. Uvijek sam bio to da mi o tome ne pričamo iz prostog razloga da bi sačuvali čitavu priču našom, onako kako suštinska jeste, i da bi sačuvali mati u toj priči. Mislim, eto. Da, to se ne može nikako smatrati sebičnošću, jer to je zapravo iz jedne velike ljubavi, svet te ljubavi je Matija, i u želji da on ničim ne bude povređen, nećemo nikakve detalje, i to potpuno razumem, ali možda možete, pošto o sebi i hoćete da pričate i možete, možda to rađanje ljubavi u vama, ta odluka ili... spontanitet da više toga nema. Ulazak u jedan život bez nekoga koji je bio sastavni deo vas.
Znate zašto vas ovako pitam? Ne samo kao terapeut, nego i sama sam imala razvod i sama sam u drugom braku. I nekako mi se čini da je taj drugi brak prilika da ispravimo neke greške od ranije i da zaista unesemo sebe zrele u tu drugu vezu i emotivno i psihološki i svakako. Prosto zanima me vaša emocija, vaš senzibilitet vezan eto, za to velika ljubav, uzvraćena, obostrana. Matija za godinu dana upotpunjuje zaista tu ljubav i to vaše partnerstvo i postajete jedna srećna porodica. Jedan vremenski period vi ste to i onda polako se stvari menjaju, dolaze na neko drugo mesto. Šta se događa? Koja je to bura u vama? Pa da vam kažem, ja to još ne znam, ja ne umem to ni da sortiram, ni da možda definišem. Kako se to menja, šta i kako. Jel vas boli još uvek? Pa da, sve su to još sveže stvari koje se slažu. I ja kažem, uvek je najbitnije da osoba s kojom ste partner, bili partner ili naravno roditelji, da se razumete, da se dogovorite i da napravite neku priču koja je zdrava. Jer ja mislim da ono što ste i vi rekli, i što smo pričali malo pre, u današnje vreme, kao da stvari malo dobijaju drugačije oblike. Nemam pojma, ne znam nija kako bih to definisali. Pa niste imali taj potencijal kao kad ste dobili vest o tatinoj smrti, da napravite jednu kutiju u sebi i da to zaključate. Nije vam dao Matija, nije vam dao život, nije vam dala vaša emotivnost. Na kraju nije vam dala pozicija koju socijalno imate da to učinite. Znači, deo ipak neke čežnje živi. Pa jeste, zato što, da, jer je, kako da vam kažem, upravo to nisu stvari gde možeš da nešto baš zaključaš i da spakuješ. To su stvari... Nije ništa definitivno. Da, znači je sad... Evo, ovo je ovde, ovo je jednostavno, i zato kažem, to je neki verovatno period sad prilagođavanja na novonastalu situaciju u smislu kako sada sve to da funkcioniše na najbolji mogući način u tom obliku. Da li ste, kad je doneta takva odluka, vi ste naravno to vrlo civilizovano, sporazumno i tako dalje, da li ste se osjećali malo anksiozno, depresivno? Ja se, na primjer, sećam sebe. Ja se sećam da sam prvih 7 dana plakala da me niko ne vidi kao na ricaljke. Pa se sećam, taj rad žalosti prvih 40 dana je bio takav da nisam volela ni da se obučem. Posao beskreno volim i spontano ga radim kao i vi, naravno, udenula sam u njega stručna znanja i neke protokole koje morate imati, ali ja sam tako sebe morala da teram da idem na posao. Znam da tačno ono što je običajno kod nas, 7 dana, 40 dana, pola godine, tek posle godine dana ja sam shvatila da u stvari meni niko nije uzeo moju ljubav i moj brak i mog sina iz tog braka. Da je to jedna etapa u mom životu, da sam samo zrelija za toliko i dobrog i bola i ponosa. Bilo je jednog i drugog. I zbog toga vas pitam, jer prosto me zanima gde ste vi tu negde? Pa da kažem, isto sam prolazio kroz slične faze. Prihvatanje, razmišljanja, vaganja, racionalizacije, postavke stvari, negde spoznaje sebe, spoznaje realnosti u kojoj se nalazim i isto mogu reći da sam... Ste plakali? Pa imao sam, ja mislim, razne faze. Ja sad ne mogu to da definišem kod sebe jer ja kažem, ja sam što se tiče suza, težak sam na suzama. Zato sam prvo vas pitan kada ste plakali u životu. Ne, pa jesam, ne, bilo je to, kažem, jeste, naravno. Niste plakali ni kad ste se upiškili, kad ste bili mali sa Kristinom, jel? Ne. Nisam, tad sam bio ljud. Bilo me sramota, ali kao, mislim, imao sam drugi. Zadatak je obavljen, sramota jeste, ali to je to. Pa jesam, imao sam stvarno baš te uspone i padove u tim pričama i dosta razgovora i... Mislim, na ovaj period se vratno još uvijek i ja prilagođavam na sve i onda... Kako da vam kažem, to... Znate, ja mislim da treba da pošaljemo poruku da sve što je ljudsko nije ni vama ni meni strano. Apsolutno, ne, to jeste i to treba, mislim, zato što svi mi nosimo vjerojatno neke modele i neke priče i drugačije. Posebno, meni se u porodici niko nije razveo, ja sam prva u najširoj porodici. Pa tako reći, mislim da i kod mene. Tako reći, vjerovatno i kod vas. I sad zamislite, mi pravimo jedan bum, jednu sramotu pod znacima navoda. Pa da,
Jeste. To je ono što mi vučemo. Ali upravo zato govorim, jer je kod mene tu sto nekih misli u glavi. Ali kažem, šta je nama najviše pomoglo u čitoj toj priči, što smo stvarno razgovarali. Razgovarali i shvatiš da je upravo vratno to jedna etapa gotova, počinje jedna nova etapa sad u kojoj treba mi da se snađemo šta i kako. Imaš divno dete koje treba... Koje treba da ima kvalitetne roditelje. Tako je, i koje treba da osjeća i dalje tu istu ljubav. Ako može vidjeti da ništa... I dete je i dalje voljeno od svojih roditelja. Čak po neki oblici pažnje budu malo izraženije. Izraženije. Pa zato kažem, zato što ja nisam imao tih iskustva u porodici, onda kao, uvijek je meni to dete, kako dete to... Ali ono, kažem, iz svih tih razgovora koje smo mi imali, negde shvatiš da zaista prva i osnovna stvar je daj prvo da smo svi zdravi. Mislim, ali ozbiljno, da smo zdravi, pa onda sve ostalo možemo da rešavamo. Mislim, na ovaj ili onaj način. Da smo fizički zdravi, samo da prizovemo malo i da nam duša bude zdrava. Apsolutno. A zdrava duša nekad mora da pati, nekad mora da bude uplašena, nekad mora da bude nabijena. Dakle, zdrava duša nije ravna linija. Da. Ona oscilira i mi upravo o tome večeras i razgovaramo. Jeste, i mogu vam reći da i to jeste pravo. Osim ovog fizičkog zdravlja i psiha je bitno. Ja mislim da evo, u naše vreme 90% i ovih fizičkih bolesti dolazi od psiha, od nekih stresova, od nekih potisnutih stvari. I zato treba dosta razgovarati i ja mislim da treba razgovarati bukvalno i sa stručnim ljudima. Jako prijavi ti razgovori. Kad pričaš sa psihologom, psihijatrom, sa nekim ljudima i shvatiš da i nešto što ti misliš će da neko tu put ja kaže, ej, čovječe, to je normalno. I ima hiljadu stvari i možda je i, da kažem, s druge strane, zdravije biti u nekom drugom odnosu nego biti u nekom gde imaš nekih nezadovoljstava, mislim, koja će negde da isplivaju. Neki nov kvalitet odnosa u nekim novim relacijama je apsolutno korak napred, ne nazad. Prema tome... Znači, tako je treba gledati. Teško je to nam u glama. Sad kao, ej, sad ti si misliš čim je nešto gotovo, sad to je, ne, mislim, ali... Ste u pravu, treba pričati, treba se otvarati na te teme. I na kraju taj emotivni naboj koji nosimo kada nam se dogodi trauma, pa čak i emotivni naboj kada nam se dogodi nešto jako lepo, kad podelimo i izbacimo malo, ne potiskuje se, nije u nesvesnom i nema šta da se reaktivira kasnije, dakle, dobro je o tome i pričati. Ja bih sada da vas vratim možda na 2005. godinu i Feniks, odnosno na Mažgalja i vašu relaciju sa tim divnim bićem i naravno možda malo i da nam ispričate neki detalj uz zaista kompletno poštovanje i njegove ličnosti i vašeg prijateljstva o tome koliki je bio borac u onim trenucima kada je nažalost došao u situaciju da je verovatno sada među zvezdama i da nas napusti. Da, pa da vam kažem, mi smo... Mi se družimo od 2005. Družili smo se, pa smo počeli da radimo s Flamingosima i sa čitavom to pričom. On se tu razbrao 2016. A znači vi ste imali 10 godina prijateljstva i druženja? Da, prijateljstva i onda smo počeli to da radimo, napravili bend i kao eto, baš je bila jedna fenomenalna zabava, jedan onako hobi i fantastična zanimacija. Ja ne znam, ja bukvalo, toliko mi je teško tu da kažem nešto, jer, na primjer, to je od retkih ljudi koga, onako, imam prijatelje od osnovne škole, srednje škole, fakulteta, posla, a on je čovjek s kojim se ja združio, onako, kroz hobi, ne ni posao i tako dalje, ali jedan od retkih ljudi s kojima sam stvarno uvek volao da se vidim, zato što su sva naša družina toliko bila zabavna, to je toliko bilo... Smešno. Ono, kad nam prije s nekim sediš, možeš da pričaš 3 sata gluposti, da se samo nadovezujemo jedan drugi, da od toga pravi... I da to bude interesantno i lepo. Da vam ne bude dosadno, nego da ide napred. Bukvalo, od toga su nam nastajale pesme, spotovi, bukvalo i tako dalje, tako dalje. Imali smo mi dosta sličnosti negde onako u nekim životnim stvarima, prije nekim porodičnim vrednostima, nekim tim i emotivnim pristupima, stvarima. On je to možda i više od mene, je više živeo to što sam možda i ja osjećao, a ja sam više živeo po nekim stereotipima u tom trenutku. Ali čovek koji je stvarno bio ultra talentovan,
bojem u duši, u suštini, i koji nije robovao bukvalno nekim stereotipima. Čitav taj period, kad se on razbolao, to nas je baš sve onako zateklo, iznenadilo, šokiralo, ali, evo, ja sad kad pričam, evo i dalje nemam utisak da on... Kao da je tu, kao da će se pojaviti uskoro. Pa to je ta, što kažete, izolacija, sam to isto negde spakovao, to je to. Ali nikad nije dozvolio ni u tim najtežim trenucima da se primeti da je bolestan. Znači, ja znam, kad se on nije osjećao dobro, nije hteo da se vidimo, kad se osjeti, vidimo se. I nikad, i kad smo se viđali, nije bilo priča o tome ili neke negative ili ne znam. Uvijek je bilo kao da je sve normalno. Eto, bukvalno uvek. I uvek smo pričali o nekim stvarima i šalio se na svoj račun i mi smo imali taj naš pomereni malo humor i tako dalje. I uvek je bilo tako, bukvalno do posljednjeg trenutka. I za nas je sve bilo teško i meni je to bilo teško vrlo, jer kada znaš sa ove strane stručne da je to situacija koja je on tako reći bezizlazna i spreman si na to, a s druge strane veruješ u čudo, da će se možda nešto desiti da... da bude okej. Tako da, mi smo onako svi... Da ima ljudi koji umiru kao da nikada neće umreti i zapravo takvi nikada i ne umru. Pa, to je tako. Oni ostanu da žive u nama i on je sigurno jedan od vaših i prijatelja i saradnika. Vi kažete, nemam utisak da me napustio. Nego kao da, eto, negde je odsutan pa će se vratiti. Ne, ne, bukvalno, sto puta bi se učio da ga vidim na ulici. Ono, na motoru ili nekde. Ono, bukvalno nemam kao pomisliti. Možete da se setite ili neke anegdote ili nečeg što bi bilo interesantno, što možda ima svega, jel da? Boj, to ja ne znam šta pre da vam kaže. To je, znate šta, to je 10 godina našeg druženja koje nije, to nije standardno. Znate, mi smo radili, mi smo imali koncerte, mi smo putovali, mi smo svirali, mi smo išli na snimanje. Mi organizujemo spot. Nama je svaka priča bila da to bude nama zabava i žurka. Znači, svako i u bilo koje vreme, sad lupam, ja se sećam, sponzori neki nama daju u to vreme nevjerojatnih 20.000 evra da snima spot. Mi uzmemo tih 20.000 evra, nađemo još 10 ili 15.000 evra, ne znam šta još, i mi organizujemo da nas 30 ide na Zakinto 7 dana da snima spot, tipa u maju, mimo sezone. To je, nemoš se objasniti. Ludilo. To je ludilo da znači da se vrati već u Nišu kad je bio zamolio da se vrati za Beograd, jer to je nemoguće. Uslovili smo onaj double decker, onaj bus. Ja vam to ne mogu da objasnim. Tih ludila, evo samo tu ne su uhapsila policija, pa su bili u zatvoru tamo. Pa imate mi luda kuća. I vi, na primer, budete u zatvoru. Sada, nisam ja bio u zatvoru, oni su bili u zatvoru, jer sam ja sedio u gepeku. A, dobro. U ženskoj nekoj... jakni, jer su se svi ispolivali, pa se ja svoju košulju dao nekoj devojci, a ja uzu neku kožnu jaknu i neki čovjek... I zadesili ste se u gepeku? Mi smo bili u gepeku otvorenog auta, a njih 9 je bilo auto koji prima 4. I stala je policija i onda rekla, na šta ovo liči, biće haos uopšti, to ne znamo, 4 litre, onda su nas dvojicu iz gepeka, rekla, ustajte, stanite tu, a vi za nama. I ovi otišli u zatvor, a ja ostao na sred Zakinto sa nekim čovjekom. Što da radim. Tako da, to je jedna od, mislim, to je epizoda, jedan ne objasnite, to je nemoguće. Znači, stvarno... Dobro, kad bi bila takva mogućnost, ili na, evo ovako ćemo, da Matiju eliminišemo trenutno iz priče. Šta i koga najviše volite i šta ne biste voleli? Ajde da ne kažem šta ili koga ne volite. Ovo je baš teško pitanje. Ja ne znam kako da odgovorim. Pa znam, ja ne znam kako, mislim, ako izolujem Matiju... Dobro, pretpostavljam da bi uvek odgovor bio da Matija ima prioritizaciju u svemu i da je to od sad pa za uvek tako. Tako je, to je tačno. I to prosto ne bih da pitam. Pa naravno, ali iskreno kažem, ja volim sve ljude koje sam i voleo, evo, mislim, mimo Matije koga volim i dalje volim sve. Znači, svoju porodicu, najuži i širi krug porodice, svoje prijatelje, mislim, znači, ljude. Ne, prosto me zanimalo, je li to vaša profesija? Je li su to ljudi? Jeste, ne. Kad pričamo o ljudima, evo kažemo kao mati, da, to su naravno svi ljudi koji su, eto, s kojima sam ja godinama dobar, volimo se od porodice, prijatelja, s kojima imam razvijene relacije, to ne menje ništa. Od posla, naravno, volim i dalje svoj posao. Jel volite Amidžin show? Volim. Volim to, volim to i dalje. Pa dobro, mislim, znači volimo. Pa jeste, volim, nego mi je samo to malo, to mi je već malo, već sad 15. sezona kreće, to je već, da vam kažem, i ozbiljan teret.
Šta sad novo napraviti? Šta sad to, to je... A meni se čini da ste uvijek novi, ali dobro. Pa, kod mene je samo najbitnije nađe inspiraciju. Da. Ja samo moram da imam neku inspiraciju u glavi, što god to bilo, i onda ću ja biti svež da u tome budem... A šta mislite, da se nikad ne ponovi ili da se nikad ne dogodi vama, vašima? Šta je pa to? Evo, ne bih da se ikad dogodi tako neki gubitak bliske osobe, neka bolest. To je ono što zaista ne bih volio nikome da se ikada više dogodi. I, jer sve ostalo manje više je rešivo na ovaj ili onaj način. I pošto ste vi rekli, moramo da prihvatimo i ovo vreme i raznorazne neke nove oblike koje se dešavaju i etape života, ne kao tragične stvari koje će danas... Nego baš kao etape. Baš kao etape. Jer, da vam kažem, nešto je do nas, nešto nije do nas. Na nešto, vratno, možemo i da utičemo, na nešto ne možemo. Nismo sami u svemu tome, tako da... Ali eto, da su svi zdravi, da su srećni, da je svima dobro, pa sve rešimo. Hvala vam mnogo što ste večeras bili ovde. Poštovani gledalci, pa nekako mi se čini da smo još jednu životnu lekciju večeras imali prilike da vidimo, da ponešto iz nje naučimo i da idemo dalje.